U neka davna vremena življahu ljudi bistroga uma i plemenite duše. Lutali godinama po različitim krajevima tražeći mesto za svoj dom. Kad dođeše do velike reke, rešiše da tu i ostanu. Podigoše svoje kuće, napraviše svoje selo i izrodiše velikobrojno i zdravo potomstvo. Izabraše sebi i kralja po imenu Razum. Dobiše i veru, jezik i pismo. I tako nastade narod. Beše nadaleko poznat po svojoj čestitosti i mudrosti. Vreme je prolazilo, život im beše bogat, ali sve što je dobro privuče i zavidne ljude. Iz vrlo udaljenih krajeva gde su vladale nesloga i mržnja, a kraljica im bila zavist, krenuše da napadaju ovaj narod. Rušili im kuće, otimali decu, palili knjige. No narod beše hrabar i neustrašiv. Zato zavist reši da ubije Razum. Tako i bi. Narod osta bez kralja, te odluči da vlast pripada njegovoj ženi. Ona se zvala Čast. Imala je ćerku Slobodu i sina Život. I umesto da bez Razuma narod propadne, oni su sa Časti postali još jači. Čast je vladala pošteno i dostojanstveno. Bila je skromna, iskrena i pravedna. Ćerka joj je u svemu pomagala. Sloboda je bila najlepša devojka na svetu i voljena u narodu. Zavist, već besna, pokuša da ubije i Čast, ali bez uspeha. Zatim pokuša da otme Slobodu, ali je i ona bila neuhvatljiva. Narod ih je dobro čuvao, baš kao što se čuva najveći zavet predaka. No zavist nije mirovala, tražila je put do zla. Tako nagovori Život da se odrekne majke i sestre, dobijajući za uzvrat obećanje, večnu slavu i vlast. Život je poverovao. Na prevaru zatvori Čast i Slobodu u kutiju zaborava. Postade kralj. Narod se uplaši novog kralja, jer život bez Časti i Slobode je život sa strahom. Tada su istina i nada daleko, a tuga i zlo prve komšije. Zavist je imala ćerku Laž, koja se po nagovoru majke uda za kralja. Uz nju Život postade još suroviji, a narod nesrećniji. Život i Laž dobiše ćerku Prevaru i sina Zaborava. Dođeše još crnji dani. Narod je propadao svakim danom sve više. Od Razumnog, Časnog i Slobodnog ostade samo prevareni narod. I zaboravljen. Ne prođe mnogo, a zavist odluči da ode odatle, jer više nije imala na čemu da im zavidi. Sa njom odoše i ćerka Laž i unuka Prevara, jer im je ovakav kakav je život dosadio. Kad je kralj ostao sam sa sinom Zaboravom, oseti neizmernu tugu i pokajanje za ono što je učinio svome narodu, te pade u postelju. Sin se sažali nad svojim ocem, te odluči da nađe kutiju Zaborava. Nije bilo teško naći. Bila je na putu, zaboravljena. Obradovao se, ali ju je uzalud pokušavao otvoriti. Sedeo je tužan danima pored očeve postelje, nadajući se da će nekim čudom ozdraviti. Jednoga dana vide ga mali dečak zlatne kose i upita ga: "Poznaješ li ti Čast i Slobodu?" "Ne, ja sam se rodio posle njih," odgovori Zaborav. "Ali ih poznaje moj otac Život." "Slušaj me dobro," reče Zlatokosi. "Ako želiš da Život ozdravi, moraš ispuniti tri zadatka želje. Tako će se kutija Zaborava otvoriti. Prva želja: učini da Život zauvek zaboravi na zavist, laž i prevaru. Druga želja: vrati narodu Čast i Slobodu. Treća želja: ne dozvoli da jezik tvoga naroda padne u zaborav." Zaborav sve tako učini, pa se Život iznova probudi. Uz njega su i Čast i Sloboda živeli dugo i srećno. Žive i danas, ali ih treba čuvati od kutije zaborava.